Svaki čovjek je kao cvet. Svaki poseban na svoj način. I ne uspeva svaki na svakom mestu. Ima na milione različitih vrsta cveća. Mnoge su edenske vrste koji uspevaju samo na određenom tlu, pri određenoj klimi. I kada vi uzmete taj cvet i pokušate da ga presadite na neko drugo mesto, on uvene. Bez obzira ili ne daje plod. Kao što ljudi pokušavaju da gaju banane ovdje kod nas, pa njihov plod bude zelen i nejestiv. Tako i ljudi. Pre neki dan sam video jednu lepu orhideju koja je na jednom području na kojem orhideje ne uspevaju. I ja joj kažem da ona ne može tu da opstane, da ona ne može tu da da svoj potencijal, da ona ne može tu da zablista, da ona ne može tu da bude orhideja. Kažem, ne ide orhideja uz maslačak. Nemoj da kopiraš maslačak, ti nisi maslačak, ti si orhideja. Pa šta da radim? Idi tamo gde su orhideje. Ali ta orhideja nema hrabrosti da to uradi i tu je ostala glumeći maslačak celog života. A nije bila ni orhideja, nije bila ni maslačak. Bila je ništa. Video sam i korova. Korova koliko hoćete. A ko još o korovu priča? Korov dođe i prođe. Mada je mnogo cveće korov pogušio. Gde god da se nalazite, presadite sebe na mesto gde možete da opstanete. I u pustinji cvet može da opstane, pustinski cvet. Ako ima vode. Koliko, toliko, ali ako ima vode. Ako taj isti cvet zalijete sa mnogo vode, on će uvenuti. Imate cveće koje pod vodopadom raste i nigde drugde. I razno, u bašti Božjoj, raznog je cveće, raznih je ljudi. Ali, gde god da ste, kakva god da vam je zemlja, klima, ako vaš koren crpi minerale i vodu iz liturgije, iz crkvene zajednice, vi ćete opstati. Ako radite na sebi, okopavate se i redovno se oslobađate korova koji raste po vama, raznih puzavica koje se obmotavaju oko vašeg struka i gledaju da uđu u vaš koren i crpe vašu snagu. Ako se redovno oslobađate toga i čupate, vi ćete opstati. Kada sam gledao vrtove, najlepši su vrtovi sa različitim cvećem. Znate koji je najzdraviji med? Livatski. Toliko cveća. Maslačak, kantarion, neven, mak, medljika, bagrem, detelina, suncokret,
lipa. Na jednoj livadi ima i drveća, ima i cveća. A pčele slete na svaki od tih, pomuzu ga, uzmu proizvod tog cveta i naprave med. Naprave lek koji može da izleči svaku bolest u zavisnosti šta oni to tamo smućkaju i šta one naprave, koji procenat stave, kog minerala. U zavisnosti od zemlje, od vlažnosti, cveće će više da medi. Prejaka temperatura spržit će cveće, preniska temperatura ubiće cveće, previše vode ubiće cveće, premalo vode ubiće cveće. Ne dozvolite da vas korov obraste i da vam oduzima život. Ukorenite se u večnost. I bit ćete jači od kamena. Kamen je neplodonosan. On je mrtav. A cvet, poput leptira, iako ima trajanje, on ima i seme, i boju, i miris, i ukus, i zdravlje. Sve ono što kamen nema. I sve ono što kamen nije. Da li je u vašoj duši cveće ili kamenolom, to već zavisi od vas. Volite se, braći i sestre. Ljubavlju kupajte vaše živote. Nadom redovno đubrite vaše cveće. Jer iako je teško, izdržat ćete. I kad dođe noć, i kad bude hladno, zatvorit ćete vaše latice, skupit ćete vaše lišće i čekat ćete jutro. A kad dođe jutro, raširit ćete svoje latice, upit ćete rosu i kupat ćete se na jutarnjem suncu. I gde sunce se bude okretalo, okretat ćete i vi svoju glavu, kao suncokret za njim. I upijet ćete sunčeve zrake sa neba. I spremat ćete se za noć. I tako dan za danom, noć za noći, dočekat ćemo večnost kada će nas Gospod presaditi iz korova, iz kamenjara, iz lišajeva, mahovine, iz kiselog zemljišta, s asfalta, u svoju baštu večnog života.